U prostorijama Karić fondacije u Beogradu održana je promocija knjige autora Dragana Miloševića, a u izdanju fondacije Braća Karić knjiga pod nazivom Srbi koji su zadivili svet. Odabirom autora prikazano je i predstavljeno čitalačkoj publici oko 200 ličnosti koje su svojim delima, postignutim rezultatima, požrtvovanošću i hrabrošću zadivili svet. Smo imali jednu divnu promociju, kao što ste i videli. Izdavaštvo je, da kažem tako, negde malo mlađa grana naših delatnosti, ali je jako uspešna. Biramo uvek značajna, izuzetna dela, posebna dela, tako da i tu smo jako zadovoljni, i naši su saradnici isto tako jako zadovoljni. Mi ne vodimo se nikada profitom. Znači, mi nismo profitna organizacija i mi sve što radimo uložimo svoj novac, svoja sredstva i ne tražimo ništa za uzvrat. Znači, mi smo ti koji veruju da srpski narod, naša kultura, naša tradicija, naša istorija, naše biće postoji, nećemo reći koliko godina. Evo, danas ste čuli to od našeg autora. Na nama je da očuvamo sve te vrednosti, da ne dozvolimo da nam polako uništavaju one temeljne vrednosti na kojima počiva srpska kultura i srpski nacion, i da to bude masovno, da se svi trudimo i onda ćemo u tome uspeti. Ja verujem u to, ja zaista verujem u to, i s te strane sam srećna i radim onako sa punim plućima. Kao i svi u fondaciji, cela moja ekipa, koje ja zovem moje Amazonke. To su devojke koje rade u fondaciji dugo, dugo godina i koje zaista daju sve od sebe. Ja sam im iskreno, iskreno i duboko zahvalna. Sve čestitke za vaš rad, jer kada radite nešto od srca, to se i vidi, taj trud i rad, i to ljudi na neki način i cene i dođe do svih porodica. Moram još jednom samo da se vratim na temu porodice. U Srbiji kada kažemo ili čujemo prezime Karić, mi se vodimo i znamo čuvenu rečenicu: porodica je najsigurnije mesto, i svakako šaljete lepu poruku u nekom modernom dobu da je porodica najbitnija, i to još jednom moram da pohvalim. Svakako, evo, drago mi je da se slažete sa nama, i većina srpskog naroda i srpskog roda tu uopšte ne sumnjam. Postoje naravno i oni koji smatraju da to sve nešto prevaziđeno, retrogradno ili ne znam već kako. Mislim, po mom mišljenju, okej, uvažavamo i takva mišljenja, ali mi smo u većini, hvala Bogu, i kažem, izborit ćemo se naravno za ono što jeste srpski nacion i ono što jeste osnovna i prava vrednost srpskog naroda. To je prava, velika, složna, srpska, zdrava srpska porodica. Tako ćemo i uspeti u svemu što radimo. Mnogo načina da pokažete svoje zemlje koliko je volite i koliko ste spremni da učinite za nju. Porodica Karić je izabrala humanitarni rad, predstavljanje nacionalne kulture širom sveta, promociju tolerancije, suživota različitih nacija, veroispovesti, kulture, i ne samo u Srbiji, već i u regionu i svetu, i tako gotovo 4 decenije. Fondacija je duša naše kompanije, to smo uvek govorili, i već dugi, dugi niz godina radimo naš dobročiniteljski rad i rad na očuvanju srpske kulturne i duhovne baštine. Naravno, pre svega na očuvanju porodice, jer zaista u ovo vreme, moram da kažem da vrlo olujno vreme, porodica je prva na udaru, i moramo se potruditi da zaštitimo vrednosti srpske porodice, jer je ona temelj društva svakog, po našem mišljenju, a smatram da naše mišljenje dele većina naših ljudi i našeg naroda. Radimo već 45 godina. Počeli smo osnivanjem tog socijalnog saveta davne 70 i neke 8. godine 9. i kada smo pomagali naše zaposlene u okviru kompanije, pa smo onda proširili taj rad na grad, pa šire, Srbiju i tako dalje, i onda smo naravno postali jedna vremenom i radom, trudom, ozbiljna institucija. I jednom prilikom sam se pohvalila i morala sam da kažem da smo dobili najlepši kompliment od jednog diplomate, da je naša fondacija učinila mnogo više, možda, moram da kažem, nego neka ministarstva kulture Republike Srbije. Tako da, evo, ponosni smo. Zaista imali smo teških perioda,
veoma, veoma teških i po porodicu i po uopšte sve naše zaposlene, a i fondaciju, ali nismo se uplašili, nismo posustali, nastavili smo da radimo svim žarom, svim srcem, svojim bićem i opstali zaista. Te teške godine su prošle, ali smo puno stvari uradili baš i u tim turbulentnim godinama, na polzu naravno srpske kulture, srpskog roda i našeg kulturnog identiteta. Moram da kažem da fondaciju čine uglavnom, da kažem, taj lepša polovina porodice Karić. Sada se i mlade, naše mlade devojke pridružuju nama starijim. Sada sam ja počasni predsednik fondacije, a predsednik fondacije je aktuelni moja, to jest naša najmlađa ćerka Danica. Sestre, sve one rade zajedno sa njom, sve su u upravnom odboru i sve se trude i rade da zaista naša fondacija da svoj maksimum. Imamo puno aktivnosti, sada su već aktivnosti toliko ozbiljne da nam treba pomoć mladih i obrazovanih snaga, talentovanih naravno, punih želje i volje da naša fondacija živi i nadživi ne znam koliko tih naših generacija i da živim stotine godina, da će Bog. Nadamo se i verujemo u to. I za sam kraj razgovora moram da napomenem čuvene i tradicionalne dodele nagrada braća Karić koje će biti ove godine i vi svakako svojim trudom i radom i dovodite eminentne ličnosti iz celog sveta, ne samo iz Srbije. Da, da, da. Pa nagrada je, da kažem, kruna našeg rada dugogodišnjeg i ove godine je 26. po redu i ove godine imamo izvanredne dobitnike, zaista i naše ljude, ali i ljude iz inostranstva, zaista. Uskoro ćemo otkriti sve njih, jer su zaista velika imena u pitanju i ceremonija će biti decembra 3. u Narodnom pozorištu, kao i uvek po tradiciji. Radujemo se tom događaju i nadamo se da ovako naša velika i široka porodica naših laureata negde, opet kažem, pomogne nama u ovoj zemlji da se izborimo i da sačuvamo te prave i osnovne vrednosti svake civilizacije. Pa, i naše, naravno. Humanitarni rad fondacije podrazumava i brigu o deci, vrednosti porodice, pomoć institucijama, zadužbine, značajne investicije i spomenike. Promocija knjige autora Dragana Miloševića, a u izdanju fondacije braća Karić, knjiga pod nazivom Srbi koji su zadivili svet. Prikazano je i predstavljeno čitalačkoj publici oko 200 ličnosti koje su svojim delima, postignutim rezultatima, požrtvovanošću i hrabrošću zadivili svet. Do sada je objavio više knjiga. Narodni budilnik u Beogradu 2014. Heroine Srbije, vekovnik Karić fondacije, zatim spomenar večnim srpskim prijateljima, također u izdanju Karić fondacije, 30 srpskih zašto poeta. Autor u svojim izjavama naglasio je da kultura sećanja je osnova identiteta svake nacije, pa bi tako trebalo da bude i kod nas. On je najmoćniji oruđe u saznavanju istine, u nastojanju, u postojanju i razvoju nacije u prostoru i vremenu. Zato njeno posticanje, negovanje i vrednovanje prvorazredni nacionalni zadatak. Stoga u kreiranju realizaciji tako važnog zadatka najvažnija je uloga i odgovornost.